Hvatamo prve jutarnje zrake sunca u decembru. Sun gazing. Anči i ja smo se našle na kafici. Dovukla me u centar. Ranom zorom. Da, trebalo Ivana da nam se pridruži, međutim bolesna je. Ali smo nas dve odlučile da napravimo kolač i da je odnesemo da iznenadimo. Tako da sad idemo po sastojke. Hajdete sa nama u ovu misiju. O da. Ja, vidite kako lepo. Inače, kakve smo srećnice, saznali smo da jutros počela nedelja pripreme kolača, tako da su razni neki sastojci koji su nam baš i potrebni na akcijskim cenama. Tako da double win. Triple win. Zato što ćemo sve tri da jedemo taj kolač. Jeste. Što su lepi ovi stoni venčići. A ti videla ove paketiće? Ja ću da budem model. Ho, ho, ho. Baš mi ide ovo crveno sa pastelom. I aksesoar bez koga nema ni jednog praznika. Yes, work it, girl. Ljudi moji, Anika je već naučila šta je kinder jaje. Kaže kinder. Ja ću pojesti. Nemoj da jedeš detetu slatkiš. Ja sam je rodila, bre. Šta treba za kolače uvek? Šećera. Šećera. Ljudi, pogledajte šta smo našli. Prvo što je ovo tako instagramiš. Morat će se nađe na našem Instagramu. Ali ovo su gotove smese za kolače, već imate, vidite, unutra sastojke, pa kako izgledaju? Sve u slojevima. Da, fenomenalno. Šta ćemo uzeti, Anči? Pa znaš šta, ja mnogo volim triple chocolate. Ma nemoj. Volim malinu. Kao volim sve. Pa dobro, volim sve, ali kad si već pitala. I ovaj rainbow mi je zanimljiv, možda će i Aniki biti interesantan. Ja, hoće. Pošto je šaren tako. Ćemo njega i čoklat. Da. Nama treba badem, mleveni, ali ja neću mleveni da uzmem zato što voli da ona pod zubom. Šta piješ, Toni? Vodu. Koju vodu? Kakvu vodu? Priznaj. Collagen beauty. Ja. Ali u moju odbranu volim ukus ruže, zato je pijem. Već sam lepa. Ja. Uvijek je bila skromna. Šalim se. Ivana, žao mi je što ovo moraš da vidiš ovim putem, ali našla sam jelku od pršute. Dakle, jelka od pršute. Jesi li me dobro čula? Jelka od pršute. Našla sam je. Našla sam čokoladu za kuvanje. To nam treba. Još je neki promo paka. Promo pak. Tu. Ja, ovo nam treba. Nekad treba malo pažljivije tražiti i gledati. Jer ko zna šta ćete sve lepo da nađete. Slušajte našu mudru Anu. Tako je. Ajde, bućite. A za sve lenje bube. Gotovi kolači. Jo, bakljava. Kinder torta piše. Kinder torta. Završili smo misiju. Uspešno. Da. Iza nas ostaju. Sve smo pregorele, zbog ekspozicije. U dublju posudu ubacite jaja, pa kada ih penasto umutite dodajte vanilin i običan šećer. Zatim dodajte ulje i mlijeko, a na kraju smesu sa mokrim sastojcima dodajte i rendane jabuke, pa sve sjedinite. U drugoj posudi pomešajte suve sastojke, griz, kakao prah i prašak za pecivo, pa promešajte da se sjedine. Dodajte i seckane bademe. Spojite suve sa mokrim sastojcima i promešajte da se sve lepo sjedini. Pleh obložite pek papirom
ili premažite margarinom pa izručite smesu. Pecite u prethodno zagrejanoj rerni na 200 stepeni nekih pola sata. Proverite čačkalicom da li je pečeno. Za to vreme pripremite preliv. Mlijeko zagrejte, pa kad krene da vri dodajte šećer, čokoladu i margarin. Ostavite da se sve istopi i sjedini, pa vrućim prelivom prelijte vruć kolač. Predlažemo da kolač izbockate viljuškom kako bi bolje upio preliv. Prohlađen kolač prelijte čokoladnom glazurom i ubacite u frižider da se stegne. Isecite parče i ostalo je samo da ga dekorišete. Ovo je naš predlog. Pogledajte kakvog suvozača ima. Ok, reći da ti prilazim. Not safe for work. Izvolite. Joj, evo došao još neko da se javi, vidi. Ćao. Pravaj se. Ostavljam te da uživaš. Pa ja kad imam vas, meni ništa više u životu ne treba. Ajde, javljaj kako ti se sviđa. Sad ćemo Mede i ja da se potrudimo da ga isprobamo. Prijatno. Ćao.